Već nekoliko meseci traje pokušaj rušenja Srbije. Organizovan s polja i iznutra. Mnogo novca potrošeno je da bi se ti ciljevi ostvarili. A oni u početku su nam govorili da su protiv nasilja. A onda su promenili ploču. Nasilje je svuda oko nas, u institucijama, na ulicama. Teror je bukvalno zavladao Srbijom. Govorili su nam da na skupovima postoje samo srpske zastave, a onda smo videli sve tuđe i uništavanje naše trobojke. Strah je zavladao u svim poštenim domovima u Srbiji. Ipak, posle prvobitnog šoka ljudi su shvatili da ne postoji niko drugi, osim njih, ko može da sačuva i zaštiti Srbiju. To moramo da učinimo baš mi i samo mi, građani Srbije. Zato moramo da vratimo našu crveno-plavo-belu trobojku na jarbol slobode. Moramo da vratimo sigurnost u naše domove, decu u škole i moramo da vratimo Srbiju u tokove uspeha i pobjeda kojih smo imali bezbroj u prethodnim godinama. Moramo da vratimo otetu državu. Ti odlučuješ u kakvoj zemlji želiš da živiš. Ti se pitaš i da, već sutra može biti kasno. Pobedit će Srbija. Vidimo se u Beogradu 12. aprila u 19 časova.